A mi sa puta imamo jednog gosta iz Lazarevca, a to je gospodin Igor Đurić. Molimo vas da je toplim aplauzom poželimo dobrodošlicu i čujemo njegovu reč. Dobro večer. Pesmu koju ću vam čitati nastala je u junu mesecu 1990. godine. Tih dana sam bio i proteran, i popaljen, i popljačkan. I onda kad sam gledao o čemu sam tada pisao, nisam pisao ni o kućama, ni o stvarima, pisao sam o nadi. Ona mi je bila tad najpotrebnija. Nada. Ne, nade više nema. U prek i pepeo, u san večernji pretvorio se čovek, ovaj što sedi preko puta. Samljali su poslednje zrno istočki mlinovi. Bilo je mnogo i zrnevlja, mlinova i planova, i mene, nas i vode, da kamen okrene, i sudbine što kamen prorekne. Milioni zrna bahatosti, taštine i smernosti bilo je. Bilo je karaktera, što ga je voda brušila, i spokoja, jer je pravda večna, kad je od Boga. Da li nema vode, ili nema ljudi. Da nam je jedan čovek, kad smo već Boga izdali, pa makar ženu nemao, jedan, pravi, vodom umiven, bilo bi i nas, i bahatih, i skrušenih, ali bi se zvali i dozivali svojim imenima, sitno sam levenima. Budili bi se zorom, vunu vlačili o podnevu, rakiju pili večerom. Da nam je bar nade, koje više nema, da nas neko laže, nek mu je Bogom prosto. Po čoveku tom doći će da kažu, čekaj malo, nek lažu, pa da se zorom budimo sa nadom, da podnevu nadu zalivamo, a uveče na nju zemlju zgrćemo, tako bi lakše bilo.